Dragi zvezdaši, dobrodošli u novo izdanje emisije Nema roštiljenja. Znate da se možda ne snalazim najbolje u ovom igranju stonog futbala, ali isto tako znate da vam barem uvek donesemo vrlo interesantne priče. Moj današnji gost je Nenad Krstičić. Hvala ti najlepše što si izašao na Megdanu u ovoj našoj mali partiji. Sada ćemo da se oprobamo, da vidimo ko je bolje. Za početak, može li mala prognoza ko će pobediti? Pa, dame imaju prednost, ali ovoga puta u futbalu nema popuštanja. Vidjet ćemo ko je bolji. Ja mogu slobodno da kažem da se eto ne snalazim nešto najbolje. A kaži ti meni ovako, Neno, za početak, dok smo razgovarali, dok nije krenula emisija, rekao si mi da si u maloj prednosti pošto tvoje deca imaju već ovako nešto. Imaju i vole da igraju stvarno, ali to nažalost kratko traje jer to posle par dana se sve rasparča i ovo kako se zove, tako da kratko to traje, ali stvarno vole da igraju ovo. Pa evo, mi naš stoni futbol čuvamo, tako da moramo pohvalimo vas igrače da se odlično snalazite sa njim, još nismo imali incidenata. Ovako, kaži mi, da li si ti, kada si bio mali, samo da ne primim gol sada u početku, kada si bio mali, koliko si često imao prilike, evo jedan. Tebe imao prilike da igraš stoni futbol, ono i pravi, naravno ne, ovo je ovako malo. Da, igrali smo stvarno dosta, mene to baš dosta zanimalo ovo sve sa, da kažemo, sa tim nekim lopticama i to. I dobro ti je išlo, pretpostavit ćemo. I to i klikere smo igrali, tako da stvarno smo igrali dosta smo igrali, to je one kockice na terenu smo igrali, tako da sve što je s loptom dosta smo stvarno igrali. I dosta ti je znači dobro išlo. Možeš li da mi kažeš onda, s obzirom na to da si eto imao prilike za različite igrice, šta si najviše volao? Pa najviše sam volao Viktorije da igra. To sam najviše volao, onako jedan gol, svi smo tu blizu, šutira se dosta, tako da to mi je bilo od ovih ovako igrica, pa mogu ti reći da mi je stoni futbol bio jedan od omiljenih. Vidim. Bilijer sam isto igrao, ali nešto iskreno nisam bio dobar u tome, ali sam volao sam, to mi je bio izazov da igram nešto što nisam bio dobar. U čemu nisi toliko volao? Ali ovo stoni futbol ti mogu reći da mi je bio jedan od omiljenih. Pa kažem ti, odlično ti ide, vidi se, čak i sa ovim malim koji je možda malo nezgodniji, da tako kažemo, od velikog. Reci mi, kada si počeo da igraš fudbal, odnosno da treniraš, da to postane ono što ti je primarno? Pa počeo sam sa 7 godina. To je rezultat ipak dobro. Počeo sam sa 7 godina i stvarno ono, iskreno više me mnogo zanimalo od te škole, tako da više sam volao treninge i nekad sam i zabušavao malo u školi zbog toga. Tvoji roditelji vjerojatno nisu bili srećni zbog toga. Nisu, da. Ali dobro, eto, na kraju mogu da kažem da stvarno su sad i oni presrećni. I ja eto malo učim sad i sina da ne bude baš toliko ja, bar prva 4 razreda da bude posvećen posle, ajde, da vidimo, može da... Koji su mu afiniteti, jel tako? Da, tako je. Kako bi uporedio, s obzirom na to da imaš decu i da vidiš kako se oni igraju, kako bi uporedio tvoje detinjstvo sa njihovim, koliko tu ima igre i po čemu se razlikuje? Pa vidim, dosta se razlikuje, jer ja vidim sada da te ove mlađe generacije, da su to više telefoni, tableti, kompjuteri. Iako mi našoj deci stvarno pokušavamo što manje, ne mogu da kažem da ne koriste, ali pokušavamo da im što manje dajemo da koriste to. Više ih izlačimo napolje da se igraju, pošto ima nas stvarno dosta i dece i to. Bra. Ne, golman tvoj je dekoncentrisan. Ima dosta dece, tako da ih više ih puštamo napolje da se igraju. Da se igraju. Ovo je baš bio jedan dobar gol. Da se igraju svega što treba da se igraju i da uče dok su sada mali i da im bude više zanimljivije te neke igre što su u dvorištu nego na tom telefonu, na kompjuteru i to. Tako da stvarno se dosta razlikuje jer mi, ja na primjer nisam imao telefon, ne znam, do 6. 7. 8. razreda, ne znam nija kad sam dobio, a sad vidim da uglavnom 5-6 godina da već svi imaju telefone, svi znaju da koriste, svi znaju šta je šta. Evo sad meni moj sin zna bolje od mene telefon da koriste, tako da razlikuje se mnogo, sad njihovo djetinjstvo i naše. Kada igrate kod kuće stoni futbol, ko je bolji ili deca i da li ima puštanje? Ovo nisi pustio? Nisam. Pa bolji sam ja, ali trude se.
Hoće da uči, to je najbitnije. Razvio ti sportski duh. Kakav si ti bio kada si bio mali, ako slučajno izgubiš u stolnom fudbalu, da li se to dešavalo? Ja bih rekla da nije, ali dobro. Pa jeste, da kad igram jedan na jedan retko se dešavalo, ali ono posle kad igram u paru, tu sam gnao da izgubim. Ali mogu ti reći da nisam podnosio poraz. Uvek sam žustro reagovao. Kako je to izgledalo? Pa na primjer, ova emisija se zove Nema roštiljanja, ja uzem pa roštiljam s ovim kad izgubim. Znači, da si od uvek imao taj izražen takmičarski duh, pa da li si to razvijao upravo kroz sport, kroz treniranje, futbala, pa jesam, čak i ovakve igrice? Jesam, stvarno jesam jer... Ovo bi bio baš lep gol. Jer koliko god da je sport, da pre svega svi treba da budemo tu društveni i da se podržavamo i sve, ali opet ja sam nekako uvek gledao da kad igram da volim da pobeđujem i tako isto iskreno učim i decu. Da dok se igraju se još u sad mali, sad im pričam da još ne treba da shvate ozbiljno to, ali učim ih ka tome da i u dvorištu kad igraju da ne treba da gube. A reci mi, kada si ti bio mali, kada si igrao fudbal, ko te najviše podržavao, ko je bio najveći vetar u leđa? Eto, čuli smo kako znamo zapravo kako roditelji reaguju kada se malo škola zapostavi zbog sporta. Da. Pa, mene moja pokojna baka vodila na treninge, mogu da kažem, dok nisam ušao bukvalno u prvi tim. Tako da mogu da kažem da mi je ona tu bila najveća podrška. I naravno moji otac i majka i brat koji su bili tu za mene stvarno dok sam bio mali, sve su mi pružili, ništa mi nije faljalo, imao sam sve što je trebalo da sam imao u tom periodu života. Tako da mogu da kažem da mi stvarno porodica veliki vetar u leđa i ja sam im zahvalan na tome, tako da eto mi sada težimo da budemo tako mi našoj deci. Da ih izguramo na pravi put, bi se rekao. Znači, jedan dobar primjer kako treba vaspitavati djecu u tom sportskom duhu. Tako. Svakako, ja ne mogu da kažem da mi manjka sportskog duha, ali prosto, evo, blizu smo kraja, s obzirom na to da je rezultat 8:3, ali dobro. Svakako i jeste poenta da čujemo nešto interesantno i o tvom odrastanju i o tvom detinjstvu. Pa možeš li još da mi kažeš koji ti je bio omiljeni predmet u školi tada kada je moralo da se prisustvuje časovima? Pa ajde, glupo je da kažem fizičko, ali volao sam istoriju. Mm-hmm. Istoriju sam volao stvarno. Ali eto, to neko fizičko, to smo svi, evo sad vidim i da moj mali isto voli to, tako da fizičko mi je na prvo mjesto, ali od ovih, da kažeš, malo zbiljnijih predmeta, to je istorija bio. Znači, jedno lepo detinjstvo, lepo odrastanje i lepa prilika da svoju decu usmiriš na pravi put. Tako je. Za mene je lepa prilika da ti čestitam ovu ubedljivu pobedu, moram se priznati da si sjajan igrač, možda i najbolji u ovom serijalu, vidjet ćemo ko je to imao najubedljiviju pobedu, svakako se dobro kotiraš. Hvala ti na ovom razgovoru, čuli ste, dragi gledalci, kako je to izgledalo odrastanje Nenada Krstića. Možda je ovo priča mogla da bude malo duža, da sam malo bolji igrač, ali imat ćemo priliku za nastavak, tako da hvala vam što ste bili sa nama.